U rajskom vrtu Dalila Dragojević otkrila je da ima strah od same pomisli da bi Filip car mogao na svadbi u nedjelju da napravi neki skandal. Kako se osjećaš povodom toga što ćeš još malo biti car? Pitalo je drvo. Uzbuđeno, euforija je tu, uzbuđenje, simpatično je to, ali se plašim da ne bude nekakvih gluposti. Plašim se da se Filip ne napije i tako, ili da ne izmišlja nešto i da ne kvari. Nekako uvek čega god se plašim, to me potrefi. Ako to uradi, to bi bila sitna i mizerna igra, ali ja bih se ponašala normalno, samo da ne bude uvreda, dodala je ona. Bio je uzbuđen kada je čuo za svadbu. Vidim da se brine za odelo. Ja sam ga pitala zašto se brine, ako je ovo zadatak. On kaže da želi da izgleda lepo. On želi da sam ja srećna. Nemam pojma, mislim da krije dosta toga. Drago mu je što se tiče Dejana i Alex, ne znam. Sve je komplikovano i bolesno, ne očekujem ništa specijalno. Filip i ja smo kao individue jako zabavni, nismo neko ko se ponavlja. Tako da mislim da će biti sve u najboljem redu, ali možda i kod njih dođe do svađa nekih, pričala je ona.